Mi smo pre par godina celo energano sjenje prebacili na komprimirani prirodni gas. U tom nekom trenutku cena gasa i cena mazuta je bila negde tu na nekom istom nivou, međutim, evo, poslednjih par godina izuzetno nestabilno tržište, izuzetne fluktacije cena svih energenata, mazut je imao tu neku veću dinamiku i samo za protek o tim ciframa koji sam ja govorio, koje ste sad preneli, govorimo samo o poslednjoj grejnoj sezoni. Znači, mi bi imali duplo veći trošak da smo ostali da koristimo mazut kao energent i nama bi bukvalno trošak samo za energent bio veći od svih naših ukupnih prihoda u toplanu. Znači, to je neka ušteda, kao što ste vi rekli, nekih 150 miliona dinara samo u ovoj sezoni. Da nije tako bilo, moralo bi nešto da se desi, neko bi to morao da plati, verovatno deo građana i deo iz budžeta, ali eto, to je ono ušteda o kojoj smo u startu govorili, koja se nije odmah videla i nije se osetila kod naših korisnika, ali sama po sebi definiše to da nije došlo do neke veće promjene cena prema našim korisnicima. Eto, to je doneo gas, da ne pričamo o nekim drugim benefitima, kao što je ekologija, kao što je životna sredina u gradu. Eto, to je ono što je podatak za proteklu grejnu sezonu, jer je i deo grejne sezone prošle, odnosno od oktobra do decembra i sastavni deo ovog izveštaja koje smo danas, juče podnosili komisiji, danas gradskom veću i za neki dan i skupštini grada.